god ima bilo kakve veze sa stočarstvom, za porodicu Stanković iz Minjaka kraj Šapca mora da je čuo. Vredni domaćini koji decenijama uspešno vode svinjarsku farmu zasluženo su stekli epitet mačvanskih šampiona u toj proizvodnji. I kad su dobra vremena, a i ona koja bi svi vrlo brzo da zaborave, oni su ti koji su pronalazili načine da nastave da rade ono što najbolje znaju. Zato nas je informacija da je mlađa snaga porodice rešila da preuzme kormilo dodatno obradovala, te smo mladog Milana upitali zašto je rešio da se bavi poslom od koga glavom bez obzira danas ne beže samo njegovi vršnjaci, već i iskusnije kolege. Od malih nogu ja sam voleo ovo, hteo sam veterinu da studiram, da nastavim ovo, ali nisam, otišao negde drugo, ali nije ni bitno. Ali sam se ipak vratio kući i htio sam nastaviti tu poračnu tradiciju da, pošto 90. godine se bavimo proizvodnjom prasadi i tovljenika, podigli smo to malo na viši nivo, pogotovo u poslednjih par godina. Uvećali smo brojno stanje krmača od 130 do 150 je uvek na farmi, plus nazimice. Prasad, do sad su se uglavnom tovila, samo se viškovi prodavali, sad smo malo promenili poslovnu politiku, tovimo određeni broj sebi, planiramo da to bude nekih 100 komada na mesečnom nivou, znači oko 1200 godišnje, sad ostali višak da sad bi prodavali, da li za to, da li za klanje, sve zavisi od cene ko da više, njegovi su. Sa novom energijom stigli su i noviteti na farmu. O čemu se radi? Od 2019. na ovamo smo krenuli da zidamo nove objekte ili stare da prepravljamo, da stavljamo novu tehnologiju, plastične rešetke, panele, prasilišta sa vremena i to nam je mnogo olakšalo posao, nemamo čišćenja, nemamo slamu, lakše gajimo prasad, imamo više prasadi po krmači godišnje normalno i samim tim olakšan nam je posao, ne moramo, kod mene se krmače same prase, moje da ih smestim na njihovo mesto i to je to i dalje da pratim proces vakcinacije i da li je sve prošlo ok što se tiče prašenja. I to je to. Objekti su koštali mnogo. E sad, nadamo se da će se isplatiti i dalje smo u ovom poslu. Nadamo se da su prethodne 3 godine da smo pregurali. Ono što je bilo najgore da će doći sad to neko naše vreme. Da nadoknadimo minus koji smo imali u prethodnom periodu. Iako smo se borili da to peglamo iz sobstvenih sredstava, da se ne zadužujemo, da to bude proizvodnja na zdravim nogama, da ne dugujemo nikom ništa. S obzirom da je naš sagovornik već pomenuo 3 problematične godine, red je da čujemo sa kakvim izazovima su se susreli domaći svinjari i zašto mnoge i dalje boli glava. Protekle 3 godine i korona i svašta nešto, jednostavno nije išlo ni prase, ni tovljenik, ništa nije išlo. Prodavali smo tovljenike i po 130 dinara sa PDV-om, kada je proizvodna cena bila 180 dinara, mislim to se zna 5000 dinara gubitak po svinčetu, to je bilo neizdrživo. Imali smo nikad rodniju godinu, a nikad skuplje kukuruz. Znači da je kukuruz rodio vagona, bio je 30 dinara po kilogramu, a svinče 130 dinara, to je bilo van svake pameti i to je bilo za nas iskusnije u ovom poslu koji se dugi niz godina bavimo. Mislili smo da to neće dugo trajati. Znači da će to trajati plafon tu neku godinu, ok, korona, ok, sve, nismo morali da uvozimo tolike količine mesa, iako je korona. Prasa nismo imali drugi izlaz nego da ih tovimo uglavnom. Mislim da dam prase po 180-200 dinara, tek me onda nema nigde, onda ništa nisam uradio. Nismo, trudili smo se da sačuvamo matično stado, da ne prodamo krmače, onda kad je to već trajalo godina po godinu, pa i druga već za redom, ne više došlo je, onda je jedno vrijeme došlo stvarno bilo da stanemo, da vidimo je li ima uopšte smisla raditi ovo dalje ili ne raditi, da vidimo gdje smo mi u svemu tome, da li ima tu subvencije smo dobijali da pokrijemo minus. Znači, po meni subvencija ne bi trebala da bude ta varijanta da pokriva minus, nego da bude to za neki dalji napredak. Ako je proizvodnja na nuli, što nije dobro, znači, ne mora, ajde ukinut ćemo sve subvencije, ali ajde da poslujemo u zdravoj sredini. Ali subvencije su, nažalost, otišle 2 godine za pokrivanje minusa u toj stočarskoj proizvodnji. Mi smo 2000 tovljenika utovili po 5000 minusa. Znači, gde su prasa što smo prodali tad, u tom momentu su imali nekih 100-110 krmača. Znači, imali smo možda 2500 ukupno proizvedeno u toku te godine. Sve subvencije su otišle na minus.
Svi ti problemi ozbiljno su ugrozili domaću svinjarsku proizvodnju i stavili u situaciju farmere da pronađu alternativna rešenja. Stankovići su jedni od njih i, kako nam reče Milan, dali su sve od sebe da naprave zadovoljavajuću računicu. Trenutno mislim da sličnu zaradu mogu da ostvarim na prasetu koji na tovljeniku. Zašto bih gotovio? Znači, sad prasici već priča se o 450 dinara plus PDV, velike farme su 505 plus PDV, uvozno prase je poskupelo nenormalno. Mi smo odlučili tako da podelimo rizik, da pola ostavimo sebi, pola prasadi smo prodali, iz prostog razloga da oni finansiraju taj tov, ti prasici finansiraju tov, pa onda to ako može da ostane čisto, ostane, imamo u planu još jedno prasilište i planiramo ga iz svojih sredstava da ga izguramo. I onda smo tako rešili, imamo i dalje krmače se prase, tu su, povećali smo, imamo još neke nove suprasne nazimice, matično stado nam je prilično mlado, od 2 do 5 prašenja, preko 110 krmača i plus 40 suprasnih nazimica imamo sad i imam još 40 podmlatka. Ja se nadam da je najgore ostalo iza nas. A kada je u pitanju hrana za životinje, kako se tu snalaze? Pa oko 30% mi obezbedimo žitarica za nas, pošto i farmu goveda imamo tu, dosta nam ode kukuruza na kabasti deo. I onda dosta hrane mi smo zavisni da kupujemo. I sad najbolje kupiti to u oktobru mesecu kukuruz i onda si ti miran, ali ove godine to nije slučaj. Ove godine u oktobru kukuruz bio 38 dinara, a sad poslednja nabavka je bila po 33. Znači, ja sam ga kupio na vreme, ja bi izgubio. Ali druga stvar, još pošto baš slabo koristimo kredite i maksimalno to izbjegavamo, eventualno za neku mehanizaciju što je država davala povraćaj, to smo konkurisali, dobijali smo, to ne mogu da kažem, za mehanizaciju najviše, neke priključne mašine i to. Meni treba skladište, meni treba nenormalno ulaganje da bih ja za ovu farmu mogao da obezbedim sad žitaricu za cijelu godinu. Mislim, to je malo veliki tu obrati para i svega. Iako su turbulentne godine i oscilacije cena ostavile posledice i primorale porodicu Stanković na neke nove korake, oni su i dalje ti na koje se mnoge kolege ugledaju. Zato smo upitali našeg domaćina iz dosadašnje prakse šta je najbitnija karika u proizvodnom lancu, na šta bi svinjari posebno trebalo da obrate pažnju i na šta sami mogu da utiču. Ulaganje u genetiku, to je najvažnije. Znači, kupovinom jednog kvalitetnog priplodnog nerasta vi možete popraviti do 50% osobine na svojoj farmi što se tiče matičnog stada. Kod mene je najviše zastupljen veliki Yorkshire, nešto austrijske, nešto danske genetike. Zadovoljan sam i na jedne i na druge. Što se tiče kvaliteta, uvek može bolje. Znači, mi se trudimo non stop ulažemo. Jedino što kupujemo na farmi, to su nerastovi. Koristimo terminalne nerastove Durok Pietren. I nešto u nekoj manjoj meri pijetrena, čisto zbog mesnatosti, to mi je nešto novo, sad to probam da vidim kako će, šta će biti. Što se tiče prirasta, Durok broj 1, što se tiče kvaliteta samog tovljenika, po meni Durok pijetren, terminalni nerast, najorškir krmače je najbolja varijanta. Sad krmače su nam, što kaže, izuzetno mirne, većinom su jorškir, same se prase. Ok, to brojno stanje što kažeš, prase one mnogo, po 17, 18, 20, zavisi kako kad. Realno da odgaje 12, 13, to budu svi lepi, sva lepa prasa u leglu, 28 dana gaje, doje 28 dana, indeks prašenja 2,3, otprilike godišnje 2,2. Reprodukcija nam je stvarno ono, ok, nemamo tu baš nikakvih problema, redovna su prašenja, peti dan od zalučenja, i osemenjavanje. Nekad se desi da se to malo produži, neki sedmi dan, ali retko. S obzirom da se svinjarstvo pokazalo kao biznis klackalica, gde cene idu gore-dole stalno i sve više poslovanja liči na lutriju, Stankovići su rešili da se osiguraju. Kako? Pa mi od 2012. To imamo i goveda ponovo na farm, to bili su pre moji, onda 2012. sam i ja već tu prespeo da radim i onda smo ponovo ubacili u to bikove, sad smo stigli do cifre od 78 komada i to je otprilike tu negde da ćemo se zadržati na toj cifri, toliko možemo da radimo sami, pošto sami radimo, porodično je gazdinstvo. I od te 2012. mi nikad nismo izgubili. Znači, ako smo bili na nuli smo. Vreduje. Znači, nula nije minus. Ne možete živjeti od nule, ja to znam, ali nisam izgubio i nisam ni jedne godine imao potrebu da ih smanjim. Čak smo ih svake godine, posle svake ture povećavali.
Znači, krenuli smo 2012. od 30, došli smo sad do 78 komada. I što mi između sebe u kući kažemo, kad se nešto kupuje, čekaju se bikovi. Znači, dobijaju se pare na kamari pre svega i imam tu mogućnost da mogu sve da ispratim, da sve pišem od dana kad su došli do dana kad su izašli i da tačno znam koliko su me koštali. Znači, i sad tu kad bi bila sve vrijeme moja žitarica, bila bi normalna zarada još veća, ali uvijek računam po nabavnim cenama i tu moju žitaricu koju mogu, znači ako ne iskoristim kao zbijka, mogu da je prodam. Uvijek ih računam po maksimalnim cenama i do sad nijednom nisam došao do te varijante. Čak i kad su bili u zastoju jedne godine, slagaće se da li biti 2017. Kad su bili 1.8, mi smo ga tvarili nešto pred kraja godine po 2 evra i na 1.8 smo bili na nuli. Znači po 2 evra smo bili opet u nekom plusu što... Mislim, glupo je zaraditi 100 evra po biku, 78 bikova, za 8000 evra radiš godinu dana i rizikuješ to. Mislim, to je velika brojka, treba rizikovati, ne daj Bože nekih uginuća. Nismo imali problema sa lečanjima i to sve je okej. Sad još bove smo otvorili po 3 evra za novu godinu, sad smo ubacili novu turu, sad vidjet ćemo kako ćemo proći, malo žitarice padaju, možda će i oni malo stagnirati, ali bikova na tržištu ne. Znači, to nam je prednost. Uvoz, mislim, da li nemaju da ih uvezu, šta je, ne znamo, ali cena im je stabilna. Još jedno šta bih dodao, svinje tri puta na nedeljnom nivou menjaju cenu. Znači ja ako u petak dam svinje, u ponedjeljak sam možda već izgubio, a možda sam i dobio. A bik je od prošle godine, od februara, ispod 2.8 nije bio. Znači ja sam mogao da ubacim telad u februaru i da planiram da ih prodam ove godine u januaru, pošto kod nas to traje 10 mjeseci. Da ih prodam u decembar, januar, nije bitno, po minimum 2.8, a možda i po 3. Znači, ali ako sam zdravorazumski čovjek, ići ću računati računicu po 2.8, pa šta bude? Mi smo prošli baš imali dobru turu, gdje su ušli s nekih 125 kila, bili su 10 mjeseci i 15 dana, izašli su 613 ukupnim prosekom. Ovdje je bilo bikova po 660 kila boksova, neki su bili malo manji, ali to je okej. Kilogram i 600 su išli na dnevnom nivou. Pojeli su koliko su pojeli, sve sam ja to imao napisano i bili smo dobri. Neka proizvodna cena je bila oko 2,5 evra prošle godine. Dali smo ih po 3. Sad kako će ove godine biti, ne znam, vidjet ćemo. Prošla godina je bila ok što se tiče bikova. Subvencija ode na propratne troškove. Silaža, đubre nas košta, mi moramo čistimo traktora, treba gorivo, treba... Ako smo nešto do sada naučili kada je novinarski posao u pitanju, to je da prepoznamo vizionare i one koji se u potpunosti predaju onome što rade. I baš je glavni protagonista ove priče iz Mačve, po našem mišljenju, jedan od njih. Međutim, da li se on slaže sa nama i da li smatra da je doneo ispravnu odluku kada je rešio da se posveti porodičnom biznisu? Ja ovo volim. Mislim da se razumijem. I onda kad nešto volite, teško je tu sad i vagati da li je to okej odluka ili nije. Ja to volim da radim i sebe bi teško zamislio bilo kom drugom poslu. Da bi mogao da funkcionišem druge stvari kod svoje sam kuće, bez obzira na mukotrpne sve. Svaki dan je isti, nema. Znači danas je nedelja, sedneš, uživaš i baš te briga. Nemaš obaveza na firmi. U firmi i druga stvar, kad si na poslu, ti kad završiš posao ne možeš da misliš više o tom poslu. A meni je ovo posao 24 sata. Ja moram non stop da mislim, nekad se desi uveče da legneš, jedno se sjetiš neke stvari, oblači se ponovo, izađi, vidi, proveri. Ne bi to svako izdržao. I onda po meni neko zdravorazumsko razmišljanje da neće ovo svako raditi. I ako negde bude moglo da se opstane i da se živi normalno u ovoj zemlji, trebalo bi da bude ovo. Trebalo bi. To je... logika. E sad, pošto ovdje mnoge stvari nisu logične, možda to tako i ne bude, možda ću se mučiti kao i moji roditelji ceo život, a možda će nekad doći da se to naplati. Mi nikad ne možemo biti gospoda, mislim, da se razumijemo. Mi smo tu gdje jesmo, ali bar normalno da živimo, da mogu da pružim svom detetu sutra, da ono bar bude, što kaže, normalno i obučeno, da ne mora sad da bude od 10 godina i ajde ideš da crnčiš, da radiš, znači da bude... da živi, da ima neki normalan život sam. Nadamo se da će se sav trud, rad, upornost i znanje isplatiti našim domaćinima. Zato samo možemo reći srećno Stankovići.